Another joke. Я как из ты котка. Надо я уже. Оу-оу-оу. Я плавушами, видишь, стыдливо, простите. Ovo je Dule. Ujebote, a koja je razlika to, čoveče? Kako je ovaj, ko visoko štangla? Pa to je Dule, ujak. A to je ujak Dule. Pa da. A ti evo, mali, razgačeni. A ovo ti je tata, vidiš, da. Tata je kockast. Vi ste na tatu. Jao, Jaše konja, tu si krenuo kosu da puštaš. Tu. Nije krenuo da opada. To je Žarko. Nije valjda ovo? Ujna, mora da je neka ujna. Nije, sve su ujne. Sve ujne u selu. Ujna selo ujni. Evo sam ja. Evo mi i ovdje. A, uvek je bio ratnik, gledaj ovo. A ovdje već proradili ženski hormon. Mali buđi, buđi, buđi. Uvek voleo da je. To je Žarko. To je Žarko. Ovde liči na mene, kako sam ja imala bele kapice. To sam ja. Ovo je moja prababa. A ovo? To je Čale. O, lep Čale. Sam ovako spreda. Samo kockast. Spreda je kockast, a ovde je ko James Dean. Ko James Dean. To mi je prababa. Prababa, vidimo. Vidim, što su nekada babe bile. Babe bile babe. A ovo? Čale i Žarko. Ili ja. Ne vidim. Pa kad ste isti identični. Pa rekla bih pravo ugao na kocka. Ovo sam ja. Sladak je, vidi ga kako se smije. I ovo sam ja. Tu ličiš na mog brata. Ne, tu ličim na bebu. Ne, ovdje, ovdje liči na mog brata. Tako ima. Laša. Klempove uši. Pa dobro, bre, druga. Videla sam, videla sam. Velika Nisi. Familija. Pa lepo, lepo. Ovo, familiju da zabavim. Ovo je Andrina čerka. Ona juče što je klopao. Moram karmin. Neću više da se snimam bez karmina. Tako.